radimo onda analizu testa iz 21. Znači, radit ćemo analizu testa iz 21. Onda ćemo sledeći da krenemo geometriju u teoriju, pa ćemo radimo geometriju zbirku, pa test, pa malo škola zbirku, pa škola test. Pa ćemo da vidimo. Šta je bitno, zbirku smo se raspitali, obično izlazi 17. ovih dana, ali će to izgleda 10-25. Znači, u zavodu. Znači, 25. prvo je trebalo da izađe zbirka. Ona je zavodila. Ne bi loše da kupite preko puta doma omladine i da uradite srednji nivo. To je bilo dobro pre program koji ima. Znači, zbirka ima 450 zadataka, recimo da je srednji možda 150, ajde, ne znam koliko je. Znači, trebalo bi da podelite da nedeljno uradite, ne znam, po 20 zadataka, ili uradite polazno, jedne nedelje uradite broj operacije, probate, pa druge nedelje algebru i funkcije, pa treće nedelje probate geometriju, da probamo da prođete srednji nivo. Znači, možete ovaj osnovni da preskočite, napredni da ne radite, srednji nivo da uradite do probama, to je bilo idealno da uradite. Neka svako prostanje. Znači, 25. prvog emisije će se pojavi u ovom. Mada možete skupiti stara zbirka, pošto ne morate čekati novo. Ovo kako hoćete. Spremio sam prezentaciju. Sad, što je interesantno, ova devojčica što je radila prijemni, je bila kod nas, pošto je bila kod mene u grupi, ona je imala trojku iz matematike. Ona imala je trojku i imala je 16 tačnih od 20 na ovom programu. Pri čemu ćete da vidite da je mogla da ima 19. Mislim, kakva je smešna greška pravila. Znači, imala je 16, po meni, ima jedan zato se piramidom niste učili, ja ću da pokažem, bit će jasno gde je greška. Znači, neko ko ima trojku u suštini može da dobaci do i ona do 16. Ko ima četvorku može svako ne mogla da ima 19, potpuno se glupe greške, vratit ćemo se na kraju na njih. Ovo je Lenka se zove, devojčica, test je naša je bila. Znači, ja sam uzeo njen test, pa sam iskopirao, pošto mi je poslala da posle pogledam. Znači, imala je trojku, greške su meni najinteresantnije, znači to da pređe iz teksta u matematiku i da ne čita tekst dovoljno dobro, mislim, prosto nevjerojatno, ali eto. Ali upozoravat ćemo na to i meni je bitno da shvatite šta je napredno u svakom zadatku. Znači, opet 10 osnovni nivo, 6 srednji, napred 4, po meni je bio lak test, lakše je bio nego probnik, po meni, ali ovdje prođe ćemo zajedno. Znači, prvi zadatak. Pavle treba pošalje paket svom drugu, DDD, u suštini treba da se ovo 21.432 upiše ovdje i da se prepozna do ovo. Znači, 21.432, tako, svi biste znali. Znači, problem je samo ako bude, znači, ovo će neki takav zadatak obično bude. Ako bude ovako, većina neće da pogreši, bit će problem ako bude ovako nešto. Kako biste ovaj pročitali broj? Recimo, ovo isto znam da bude ovde nije, a možda bude, kako biste pročitali ovaj broj? Decimalni. 2,4. Kako bi rekao, 2 cela i, to bi bilo u tekstu, bilo bi u tekstu 2 cela i 4, znači 10 i 100 hiljadi, 400, je li okej? Ili 40 hiljadi, sve jedno, ali 400, ovde se pravi greška, ovde se u suštini ne pravi. I tačno je uradilo, znači sve okej, pogodila je. Mislim, to je osnovno nivo, možda vi preskočite na budbirci, možda da pretrčite kako hoćete. Andrija i Jano, slobodno pitajte ako nešto nije jasno, ovi prvi 10 su dosta laki. Dobro. Važi. Drugi zadatak. Brojevi operacije. Znači, samo iz teksta da pređemo, ali dosta lak zadatak, iz teksta da pređemo matematiku. Znači, Milica je 1000 dinara potrošila, kupila je 2 čokoladne torte, a za ostatak je kupila mafine. Ako je torta 300 dinara, a jedan mafin 20, koliko je kupila mafina? Kako bi se to radili? 100 minus 300. Ajde, probamo. Pa ja 20. Znači, imala je, ajde, kako je postavila nekako? Imala je 1000 dinara. 1000 minus 300 puta 2. Kupila je 2 torte. Jedna torta koliko košta? 300 dinara, tako? Množimo sa 300, tako? Koliko je to? 600. Koliko je ostaje ovdje? 400. Ostalo je 400. Kupila je 20 mafina, ne, 20 dinara košta jedan. Šta onda radim? Podelimo sa 20 i dobijem 20 i to je cena. To je u stvari koliko ima komada. Biste znali, znači prosto to je osnovni nivo tekstu u matematiku. Da svima, ok snimati. Da ne palim kameru, mislim su mi ovaj čuli online. Jer biste znali, Jano, Andrija, da dođete do 20? Da. I da pokažemo na tabli, ja? Ja razumem. Andrija? Da pokažem tablu, Andrija, da ti jasno ili? Ajde, da se jasno, ako ne palit ćemo da neki teže svakako.
Treći zadatak. Bude neka formula, znači, ima tu i glupih informacija, nema veze. Majstor Nedeljko doće proceni dubinu praznog bunara. Hamo je dubina bunara, ovo je vreme. Ima formula zavisnost od dubine od vremena. I sad kaže, ako je udario u dno za 3 sekunde, koliko je dubok ovaj? Znači šta radimo? Da, znači osnovni nivo, da, 5 T2, šta zamenimo gde? 5 puta Samo pazite na vreme. 5 puta 9,5. Da, to je okej. Znači samo zamenimo, znači zamenimo umesto T ćemo da stavimo 3 na kvadrat je 9, koliko je 45 i tražimo tačan odgovor. Pazite na merne jedinice, na primjer, ako kaže da je ovo vreme u sekundama, gore dati da u minutima, na primjer. To je jedino što može bude isto, ostavljeno malo komplikovanije. Znači ovde baš bukvalno upisujemo 3 na kvadrat. Da je bilo u minutima, pretvorili prvu sekundu, ako piše, znači samo obratite pažnju da li je ovo isto ovde. I da se traži, ako je u metrima, da li dole isto u metrima, ili dole možda da bude odgovor dati u kilometrima ili tako nešto. Znači samo na to obratite pažnju. Četvrti zadatak. M je minus 4a, T je minus 3a, koliko je M plus T? Znači, M plus 3 se traži, ovo je minus 4a, a ovo je minus 3a. Šta biste rekli? Minus 7. Ok, znači samo dodamo ovde plus minus, tako? I onda plus minus ne minus. Znači, minus 4a, minus 3a, ne znam šta bi mogli da napišete osim toga, možda bi neko napisao minus 1a ili tako nešto. Znači, minus 4, minus 3, minus 7. Znači isto kao minus 4, minus 3. Znači ko zna minus 4, minus 3, znači minus 4x, minus 3x ili da, sve jedno. Jel ne bi niko pogrešio? Znači samo da razumete sabiranje dva negativna broja, mogli su da daju teže da bio decimalni. Znači da bude neki s jednom decimalom, jedne mesta iza zareza, drugi sa dva mesta iza zareza, pa da bude, ne znam, minus 4,3, minus 2,18, na primjer. To je mogu bude teže isto ostavljeno. Znači eto. Da, isto, znači dodate, tako, sabirate ih, tako? Ovako, 2,18, sabirate i stavite znak minus, minus 6,48. Ok. Znači, moglo da bude malo teže, isto je bio osnovni nivo, ne bi bio srednji. Peti. Na jednom delu dečjeg igrališta postavljena kružna podloga. Poluprečnika 5. Koliko površinu pokriva podloga? Znači, je li tako? Znači, šta biste rekli? Znači, dati poluprečnik, znamo površinu kruga, formulu? Da, r na kvadrat pi. I samo zamenimo, da bi ne zaboravimo pi. Znači, odgovor nije 25, nego 25 pi, da tako? Metar na kvadrat. Tačno je i ovo. Znači, pazite na reč poluprečnik, mogu da bude dat prečnik ovdje. Pa samo da se ne zaletite, da je bio prečnik, bilo bi 2,5 na kvadrat. Ok, bilo bi 6,25. Je li svima jasno? Znači, ostane nije. Znači, samo pazite opet na tu reč. Prečnik, poluprečnik i pazite na jedinici i pazite na ti, ima obavezno gore bude 25-ica, da neko ko čita brzo zaokruži ide dalje. Znači, pročitajte do kraja. Znači, to je sad opet jedan zadatak iz algebre, iz brojeva, pa algebre, pa geometrije, pa idu merenja i tako dalje. Obično se prati, ali ne mora. Znači, evo je nova geometrija. Kaže, telo je sastavljeno od istih kocaka, zapremina jedne 8 cm kubnih, kolika je zapremina ovog tela? Znači, kako radimo to? Znači, ovdje su nam pomogli dosta, jer su dali ove isprekidane linije. Mogli su da ih ne daju, pa biste morali sami da zamišljate. Znači, dosta je pomogli. Koliko kocaka vidite na slici? Tako, idemo gore 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok? 7 puta 8, 56. Znači, da nisu bile date isprekidane linije, možda bi bilo malo teže. Sad ima jedno teško pitanje. Šta biste rekli koliko je površina ovog tela? To bi bio naprijed za to. Tamo bi neko znao da ga izračuna. Znači, recimo da kažemo da je data, da ovo recimo nema veze 1 cm kvadratni, da je kocka 6 cm kvadratni. 3 puta 2. Kojim postupkom bi izračunali površinu tela? Kao površina da ima kao cijela, kada je kocka, i ti kockice napravljene. Šta je glavno pitanje? Je li to 7 puta površina jedne kocke ili nije? Da bi to bilo površina? Da li je površina ovog tela 7 puta, ima 7 kocka, 7 puta površina ovog tela? Znaš šta kažeš? Bravo, da, znači nije, tako? Ok. Znači, nemojte samo 7, da je površina 7 puta površina, znači nije. Kolika bi bila površina? Znači, zamislite, telo visi u vazduhu, znači farba se i ovo dole. Šta farbamo zapravo farbom? Da ofarbamo celo telo. Pa moramo da ofarbamo
imamo i ovo ovdje, ovo kada fali kocka, onda moram da se ofarba jednako, ali je tijelo. Ne, prosto su spojene. Znači šta bi farbali farbom? Koliko kvadrata bi ofarbali? To je, znači svoj se na pitanje koliko imamo kvadrata za farbanje. Da, nego kao, ako je kao sastavljeno kao Rubikova kockice. Dobro. I ako izvadimo jednu i imamo jednu... Ne farbamo unutra, ne unutra. Znači spojila si ovo jedno telo, jedna cijelina, monolitna, kako da kažem. I treba da ga prefarbaš. Koliko imamo površine? Ovo što se vidi. Da, koliko se vidi? Ajde da probajmo s ove strane šta vidi. Koliko vidite kvadrata s ove strane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jel okej? Znači vidimo 6 napred. Napišemo 6. Koliko imamo od pozadnje pogledati? Koliko imamo? Gledamo ovdje. 1, 2, 3, 4, 5. Jel okej? Sa zadnje strane. Da. A 6. Dodate, a? Ja vidimo samo... I 6, da. Isto vidimo da 6. Dobro, 6. Koliko vidim bočno ovako s ove strane? To je farba jednu, drugu, treću, četvrtu. Jel okej? Koliko vidim bočno sa druge strane? 1, 2, 3, 4, isto, tako? 4, šta nismo gledali? Odozgo i odozgo. Odozgo, 1, 2, 3, 4, i odozgo, ajde napišemo 4, i odozgo, 1, 2, 3, 4, ok? I saberemo 12 i 16, 28 puta površina 1 kvadrat, koliko god bilo. To bi bilo teže, to bi bilo ovdje se kao teže. Znači zapremine ovako. Znači bitno je samo da razumete šta je, znači zapravo koliko vode može da stane, koliko farbe, koliko torti potroši. 7. Znači jedna torta se peče sat i 25 na 200 stepeni, a zatim se 12 minuta hladi u frižideru na 6 stepeni. Koliko se minuta ta kora peče i hladi? Znači obratite pažnju, ima nebitnih podataka, znači potpuno je nebitno 200 stepeni, 6 stepeni, samo zbunjuje. Znači pita samo koliko se peče i hladi, šta biste rekli? Znači, peče se sat i 25. Samo da prepravimo minuta. Pa da, a hladi se 12 minuta. Sat i 37. Da, znači saberemo sat i 37 i tražimo rješenje, ali ima sad sat i 37 rješenje. Vidite što da mi nam treba da saberemo koliko se hladi i peče ukupno. Da, to je pitanje. Znači, nemojte zbune, zašto je 200 minuta, potpuno nebitno, ne čitaš ga dalje posle. Znači, koliko se hladi, ali ima to u rješenju, nema nego šta bi onda bilo? Je li to 137 sada, na primjer, ili nije? 97. Bravo, znači pretvorimo ovo minute, plus 37, jednako 97. Znači, namjerno je dato 137 da bi neko napisao 1 sat i 37 je 137. Je li okej? Jel znate ono, malo teže pitanje, 1/5 sata, na primjer. Kako to pretvoriti u minute? Znači, daš Ivo tablo da vidi i ja... To je 80 minuta. Kako to pretvaramo? Pa možemo ovo 1,1 sata da pretvorimo u razliku. 60 plus 1,2. I ovo isto teško pitanje. Koliko je ovo minuta? 80. Kako znamo? Pa 60 i plus 60. Znate svi, ovo može bude problem. Da, znači postoje se pitanje koliko je 1/5 sata, koliko je to minuta? 1/5 sata, kako pretvoriti to minuta? Kako kilometar na čas u metru sekundu? 60 puta 1 sekundu. Tako je, bravo. 60 puta 1/5. Koliko je to? 20. Nije 20, nije 20. 12 minuta. Znači koliko je onda ovo? 1 sat i 12 minuta. Ne 20, a? Ja dana 3 je. Da. Znači ili 72 minuta. Znači ovo su česte greške. Znači ili neko napiše ovde sat i 20, to je najčešća greška. Znači najčešća greška je sat i 20. Ovo je najčešća greška. Ili neko ko prelazi odmah u minute 80, je recimo isto greška česta. Znači samo budite pažljivi. Ovde toga nije bilo, znači ovo je bilo u suštini lako. Znači ovo se čujete, ovo ovde. Znači samo pretvorite ovo, znači kao što pretvarate kilometar u sekundi, znači kilometar na čas, recimo ne znam, 36 km na sat, koliko je to sekundi, znači kako pretvorite? 36, ovde stavite puta 1000, a ovde sat ima 3600 sekundi, pa skratite. 2 a tako jednako 36, jednako 10 metara u sekundi. Sjećate se fizike kako ide. Znači bukvalno umjesto H, znači umjesto H ili umjesto 1 kada su 1, znači možete ovako, stavite 60 puta 1/5, znači ovako, 1/5 H. Znači 1/5 prepišete, umjesto H, 60, 1/12. Znači tako zato bi bio malo teže, bio bi srednji nivo možda reći. U ovom slučaju je trebalo samo da izbacite nebitne podatke.
Nebitan podatak, pazite se da ovdje ne pogrešite, ne znam zašto bi neko napisao 73. Ne znam, to su samo lupili, ovo nisu lupili, ovo su napravili da neko pomisli stvarno. Dobro, još smo na osnovnom nivou. Ovo je sad neki zatek iz obrade podataka, to ćemo da radimo, u suštini dosta lako, ali proći ćemo svakako. Znači, neko je slao šifrovanu poruku i kaže, ako je slovo T na poziciji A2, znači ovo je slovo T, samo tu, nema ga nigde, samo je tu, on je na poziciji A2, kaže dešifruj. Znači, šta bi bilo, malo ćirilica, malo latinica, ali ajde, tako je, nema veze. Šta bi bilo B2? No, tako, znači, čitamo isto kao što smo T pročitali. M, šta je bilo A5? A. Šta je bilo C3? Da, C3 je. I šta je bilo F2? K. I pročitamo majke, ok. Opet, pišite slovima kao što su ovde, mada ovde su sva slova univerzalna, svi su isto tu na ćirilici i na latinici. Ali nezgodno što je malo ćirilica, malo latinici može da bude. Ali, kako da kažem, da je sad bilo ovde neko slovo tipa R ili P, treba pisati kao što ovde piše, da ne pogrešite napišete ovde P, a ostavite R ili tako nešto. Znači, osnovni nivo obrada podataka. Ovde se često greši, samo zavisi šta se dobije isto je merenje obrada podataka, čitanje grafika. Znači, na grafikonu su napisani ovako društveno-jezički smer, pa je dato ovde, ovo su učenici, a ovo su učenice, znači dečaci i devojčice. I sad možda čitate sa grafika, bitno koliko je jedan podatak, ne znam koliko se sad dobro vidi ovde. Ako je ovo 0, ovo 10, 1, 2, 3, 4, koliko je svaki podelok? Koliko ima učenika u svakom podelku? Bitno koliko je jedan podelok. Znači, koliko je onda ovo ovde? Nije 5. Koliko? 2, 4, 6, 8, 10, 2. Znači 10 podelite sa 5 podelka, pa imate 6 linija ili 5 praznina. Znači jedno je 2. I onda čitamo koliko sad ima društveno jezičkog smera. A to što ne treba, nema veze. 20, 2, 4, 5, 25, ok, na pola je. Da bi znali da pročitate, da rastumačite ovo. Džena, vidiš odatle? Da. Toliko ima dečaka, ovoliko ima devojčice. I sad šta je pitanje? Koliko učenica je upisalo opšti tip gimnazije? Znači samo to. Nađete prvo opšti tip, evo ga ovde. Ovo su učenici, ovde učenice. Pita se za učenice, znači pitamo za ovo. Koliko je njih upisalo opšti tip gimnazije? Dosta je lako. Bilo bi malo teže da su pitali za učenike, šta bi napisali? 35, bravo, tako jeste. I bilo bi mnogo teže pitanje da su napisali koliko nešto, na primjer, nije ih upisalo nešto, onda bi sabirali i sve ostalo. Razumete šta može da bude pitanje? Znači, ovo je baš lako da bilo, ovo je malo teže, mnogo teže bi bilo da su pitali koliko nije upisalo opšti tip gimnazije, pa da saberete, da oduzmete odmah, na primjer. Znači, u suštini je dosta bilo lako, da ne znam ko je mogao da promaši, da ne napiše 30. Na primjer, koliko ih nije upisalo opšti tip gimnazije, šta bi napisali? Pa sabrali biste ovo i ovo. Na primjer. Neki srednji se... Da, saberem, da, ok, saberem. Znači, pazite na veličinu podelka. Znači, nije 5, nije 1, nego je baš 2. Znači, odredimo veličinu podelka i čitamo. Vidim samo šta su dali, na primjer su dali, pretpostavljam su ovo dali kao odgovor 25 negde, evo. Znači, neko ko brzo čita, ne gleda učenik učenica i pročita ovde 25 i upiše 25. Znači, traži se učenice. Dobro. I poslednji zadatak iz osnovnog nivoa, izračunaj vrednost izraza, možda može se pogreši, ja možemo na tabli da uradimo. Ali probajte u svesnosti, da ćemo zajedno. Mada je osnovni nivo da uradimo. Andrija, jedno, probajte i vi u svesci. Mada bi trebalo da je lako. Znači, a minus a puta 1 sa a, a dato je... Znači, vraćaju se na brojeve operacije, vraćaju se na sabiranje razlomaka, to je sve. Ivo, možeš ponovo tablu da uradimo zajedno. Znači, možete na dva načina ovaj. Ajde da uradimo, šta je najjednostavnije? Kako biste najjednostavnije radili ovo? Da sredimo ovo gore, pravo. Kako bi ga sredili? Bravo, shvatimo A i A. Svima jasno shvatimo A i A. Shvatimo A i A. Šta je rešenje ovde? A? Minus 1. A minus 1. Onda dole saberemo koliko je ovo? Minus 1 polovina plus 1 polovina. 1 polovina. Svima jasno ovo. Znači, kako dođete do ovoga? Napišete 1 kroz 1, pa 2 kroz 2 i onda 1 polovina. I sad, konačno, koliko je izraz, zamenimo ovde. Umesto 2 pišem 1 polovina, minus 1, jednako je, minus 1 polovina. Ok, svima.
Znači, osnovni nivo. Znači, sad opet neko je mogao da radi teže, da odmah menja, a ovde stavi u zagradu ovo i tako dalje, ali znači, prvo sredimo, ovo drugo izračunamo i na kraju zamenimo. Mislim da ne bi niko pogrešio, da postane tako. Dobro. I to je bio osnovni nivo. I sve, znači, Lenka je to sve tačno uradila. I sad idemo na srednji, tu ima napravila jednu grešku na jednu zadatku. A napredni uradila jedan, a 3 nije, a mogla je da uradi bar 3. Znači, ovo je srednji nivo, po meni dosta lako, opet geometrija, ili čak i nije geometrija. Imamo neki plan nekog stada. Kaže, ovo je kupatilo, ovo je kuhinja, ovo je dnevna soba, spavaća i hodnik. I kaže, hoće da menjaju parket u dnevnoj i spavaćim sobama. Znači, u dnevna je trojka i spavaćim sobama četvorka. Ovde hoće da menjaju parket, 3, 4 i 5. Kaže, i u hodniku, šta kaže? I u hodniku, izvinjam se, da, i u hodnik nam je 6. Znači, ovde menjaju parket. I kaže, koliko je, sad nađi koliko je to površina. Ajde urimo na najpametniji način, kako bi bilo najpametnije? Tako, ajde, kako ćemo dođemo do toga? Ajde, idemo jedno po jedno. Ajde, vi mi pričajte, sad moram držim sliku, ne mogu da tablu odmah zbog da ne predstavite. Jana, Andrija, probajte sami ovo. Znači, šta je najjednostavnije, kako biste radili? Znači, shvatili smo da treba saberemo trojku, četvorku, peticu i šesticu, tako? Koliko ćemo pojedinačno, jel? Znači, možemo na taj način, možemo celu površinu minus 1, 2, to je možda lakše, ili idemo ovako, što ste izabrali, sve jedno. Možemo trojka da izračunamo pa od 6, 4 i 5 zajedno. Može i to, bravo, može i to, bravo, to je možda najjednostavnije još. Znači, možemo i prvi način, sve minus ovo 2, možemo drugi način, ovo saberemo, to će većina da izabere, ili treći nešto da kaže Đina, izračunamo trojku i ovo kao posebnu celinu. Kolika je trojka? 3 puta... Ona je Lenka to napisala, znači gore moramo saberemo 3, 3, 2, 8, koliko je to 24, je tako? Hoćemo sad na Đini način ili ćemo sve pojedinačno? Ajmo na Đini, koliko je znači 3, 4, 5 i 6 zajedno? Koliko je površina? Koliko je ovo ovde? 5, ovo 6, to je ukupno? Saberem 54. Uradili svi, ok. Znači može na 3 načina, prosto ne znam kome šta je jednostavnije. Andrija, Jana, ste uspeli doći do 54? Da. Jesi. Gde je moguća greška? Da, na primjer, ne vidite spavaćim sobama. Druga moguća greška, da ne vidite hodnik u gornjem redu, pošto ga ja nisam pripišao, ispravili tako nešto bez veze. Znači, u suštini je ovako. Znači, površina prvog hodnika, to se zvati. Zašto nije osnovni? Zašto ih ima više. Samo to, da je jedna površina bila bi osnovna nivou. Znači, dosta prost zadatak. 12. zadatak, to je sad merenje. Znači, mi to da radimo dosta je lako, ovde čak dosta olakšano, jer biste se setili sami koliko hektara ima metara kvadratnih, mada su ovde ga dali u zagradi, pa mogli su da ne daju. Seća neko 2 hektara, kada pretvorimo u metre, kako se radi? Radit ćemo to na merenje. Mogu čisto da se sećate. Reč hekto, što znači? Hektolitar, hekto, bilo šta hekto. Nije, hekto kao reč, 100, bravo. Znači 2 hektara ima 200 arija, ok. Znači dodam 2 nule. To znači hekto. Znači hekto znači 2 nule. Koliko 1 ar ima metara kvadratnih? 1 ar. Ovo ćemo da radimo, ajde samo kao napred da povedem. Znači koliko 1 ar ima metara kvadratnih? Znači sve kod površine je puta 100. Znači 100. Znači onda je ovo 2 nule i 2 nule metara kvadratnih. Sreće, oni su vam to dali, 20.000. Mogli su da ne daju. Evo ok, znači mogli su da ne daju. Može ako treba, ali bespotrebno. Da ideš do metra kvadratnih. Obično stvari za nekom njivu ide se do metra kvadratnih. I sad, vidite šta je ključna reč ovde. Rajko je kupio njivu kvadratnog oblika. Znači, ovo ko ne vidi, neće doraditi zadatak. Ok. Znači, kupio je njivu kvadratnog oblika. Znači, kvadratnog oblika. I ta njiva ima površinu, bolje ovako da vidimo. 20.000, tako. 20.000 metara kvadratnih. I pređite na sliku. Kaže, kolika je dužina njive u metrima? Može Ivo opet tablo. Ivo? Tablo ako može, aha.
kako biste našli, znači traži se, znači na koji način će se izračunati, znači pitanje mogu se dati. Kako ću da nađem ovu dužinu ovdje? Kojim postupkom? Da, kako ste radi? Bravo, znači a na kvadrat je 20.000 i onda, šta je samo a? Bravo, koreni stavak. I to je to. I sad to hoće da pita. Samo da pogledaju Jana i Andrija. Znači, Jana, Andrija, moglo je da bude teže da ne kaže šta je hektar, a to ćemo raditi u merenjima. Znači, kod površine dodajemo dve nule. Kao što za dužinu, za 1 metar, da pređemo u centimetri, u decimetri dodajemo jednu nulu, tako za metar kvadratni, da pređemo u decimetar kvadratni, dodajemo 2 nule, i tako za 1 metar kubni, da bi prešao u 1 decimetar kubni, dodajemo 3 nule. Znači, to ćemo raditi na merenju, ali nije loše da se zapamti. Znači, kod dužine, svaka sledeća dodaje se 1 nula, kod površine 2 nula, kod zapomljena 3 nula. Znači, mogli su da ne daju ovo i pitali su zapravo kako se dolaze device, ključno je da pročitate u tekstu taj kvadrat. Znači, ko ne pročita, vjerojatno će se zvoniti. Ajde, proći ćemo odgovore zajedno, gdje bi mogli da se zvoniti. Jel nam to još neko daš? I Vuk Mitrović, dobro. Znači, evo šta su dali ovde kao opcije? Kaže, kako će da izračuna ovu ovdje igricu? Kaže, podelit će 20.000 sa 100. Ne znam što bi to neko radio, ali ide kao 100 površine po toga. Podelit će 20.000 sa 4. To je da je obim da. Razumete, zašto je da to podeli? Da neko pomeša obim i površinu će zaokruži ovdje. Podelit će 20.000 sa 1000, pomnožit će 2 sa 1000. To je sad neko ko ne zna da je hektar, mada piše da je. Možda je bilo komplikovano da ne piše. I evo ga našao. Izračunat će kvadratni koren broja 20.000. To je to. Jel biste uradili ili bi vas bolilo ovo možda pitanje? 12. Znači, tačno je Lenka uradila. Ovde je neko ko radi kontra. Izračunat će kvadrat broja 20.000. Znači, neko ko napiše a na kvadrat je 20.000, pa kaže izračunat će kvadrat, ne, znači da je koren. Znači, mogući pogrešni odgovori su ovaj i mogući ovo ko meša obim. I šta je ovo? Izračunat će koliko da, ovo izračunat će koliko ara ima u 2 hektara. Ok, to će izračunati, ali to nije bitno za ono što se pita. Jer biste se snašli? Ok. Znači, ključno je da učite ovo kvadratni oblik, to je najvažnije. Ovo bi bilo lepo da znate, znaćete ga posle merenja, moglo je da ne bude dato i ostao bi srednji nivo, ne bi bio napređeni dalje. 13. Grafik prikazuje koliko se troši benzina, znači ovo su litri benzina, ovo su kilometri, odnosno znači na 100 km 6 litara benzina. Kaže, u tom niše fizike ide nepromenljivom brzinom. Kaže, koliko je kilometara prešao kad je potrošio 27 litara benzina, evo ovdje. Znači, kako ćete da uradite? Znači, ono što ja sam napisao, ovo su mogli da je potpuno bez grafika, grafik pa samo možda odloči vam pažnju. Ovo više je fizika, znači možete da čitate potpuno bez grafika. Znači, sa čim to povezujete? S kojom mogućnošću? Kako biste radili, na koji način biste radili? Može logički, a može i preko. Kako biste vi radili ovaj zadatak? Može na 3 načina. Bravo, preko proporcije. Znači, možemo da ga radimo preko proporcije, možemo da ga radimo logički, a možemo preko sa grafika da radimo. Znači, sa grafika možda najteže, jer znači, možete bukvalno da je grafik detaljan. Povučete ovde 27 i učitate, ali dosta je komplikovano to ovde, jer ne vidi se tačno, ali da imate osjećaj. Da je grafik detaljniji, moglo bi tako. Može preko proporcije i može logički. Kako bi preko proporcije radili? Znači, napišete ovako, tako, 6 litara, možemo da pišemo litara, ne moramo, 100 km, tako, pa stavit će. A šta kaže, 27 litara, x km. Kakva je proporcija, direktna ili obrnuta? Direktna, bravo. Znači, samo napišemo 6 kroz 27, jednako 100 kroz x. Ok, to je direktna proporcija. Ali mislim da ne mora tablo da je jasno. I onda kako nađem x? 6x je 27. Bravo, znači ukrstimo ovako. Bravo, jesu. Evo, još mogli da napišemo 6, pa one dve pare. Može. Prema 100. Ivo, daj tablo. Ivo, može tablo, molim. Možda bi to pitao i Andrej i Jana. Znači, mogli smo da napišemo i 6 prema 27, ovako, jel? Ne, mi smo mogli da napišemo 6 prema 100. Da je jednako 27 prema. Možda bi ispalo isto, ali ja to mislim da je mnogo bolje da radiš litar prema litru, kilometar prema kilometru.
Sve što pravim da bi ispolito nekad ne isto, pogotovo u obrnutoj proporciji možda pogreši. Mislim da ti je pametnije ovako. Znači 6:100 je znači ovako. Znači. I onda, da, ali ispalo bi isto, mada može nekada se pogreši. Predlažem da idete svakako ovako, nema baš puno smisla, mada ajde. To je kao stali se ovo teoremu, može i ovako i ovako. Predlažem da ideš ovako, mada nije neka greška, ali kod obrnute proporcije možda bi se ukrstila kako ne treba. Ovo predlažem da ne možete sve, znači napišete 6x, znači možete odavde, a možete i ovako se nešto lakše. 6x je 100 puta 27, predlažem da ne možete, nego da napišete 100 puta 27 kroz 6, pa da skraćujete ovo i ovo sa 3, znači ovdje ostaje 2, ovdje ostaje 9 i onda ovo sa 2, ovdje ostaje 50, ovdje 1 i onda napišete 450, a možete i da možete kako hoćete. Znači možete 2700 sa 6, ali mislim da ćete možda da pogrešite pre ako radite ovako, kako hoćete. Znači bitno da prepoznate da je to proporcija i da je direktno, to je najvažnije. Znači mogli ste sa grafika, mogli ste da je proporcija, a mogli ste kako bi logički uradili. Kažemo ovako, ako 6 litara treba, priđe sa 100 km, postavim sve pitanje, koliko mi treba za 1 litar? 106, tako? Ne moram da delim, pošto nije broj, možda je broj čak je a jeste periodičan. I onda bih rekao, ako mi treba za 1 litar 100 kroz 6, koliko mi treba za 27 litara? 100 kroz 6 puta 27, ok. Znači, prosto to je isto to. To je isto to, puta 27 kroz 6. Znači, možete i tako da ga radite. Ovde samo ko radi logički, može da uđe u problem da krene ovo da deli, pa napiše to je 50 sa 3, pa onda krene 5 sa 3 je 1, 20 sa 3 je 6, pa 6,6, pa kad može ne dobije okrugao broj. Znači, ovde nemojte vidjeti u decimal, to je suštino. Znači, ostavite go razlomu. Možemo li kao 6 podeljeno na 2 i 100 podeljeno na 2, znači 50 i onda 27 koji je 9 puta 3, što je pala 6. Da, bravo, može bravo Tijena. Znači, što kaže Tijena? Ako je 6 za 100, ona kaže onda je 3 za 50. A onda se postoje pitanje koliko je 27, pa puta 9. Tako, znači to je bilo postoje 450, može i tako, četvrti način. Znači, grafik je malo komplikovan, logički može da bude problem ako neko napiše u decimalnom, najbolje da radite preko proporcije. Grafik mogu da ne bude dat, to je isto bitno. Dat je grafik čisto, mogu da ne bude dat. Znači kako je Lenka radila, ona je sad ovdje stavila znak jednako, što nije baš pametno, ali nije neko uzeo za zlo i podelila je, ona je podelila, interesantno, ona je radila neki peti način. Ali izašlo je tačno na kraju, 4,5, nešto je došlo do toga da je ovo je 4,5 puta veći, pa onda ovo je 4,5 puta veći, pa je to 450. Snašla sam stvari. Majstor farba ograda, ovo je ograda ovde. Decimetri, pazite, mogu da budu decimetri, metri ili tako nešto, neki decimalni još gore. Kaže, ovo su pravogaonici, ovo su dijagonale pravogaonika. Koliko je metara potrošio šipki? Metara. Isto, brate, pažno reći metara. Koliko je metara šipki potrošio za ovo ogradu? Kako ćemo raditi? Ima jedna tipična greška. Kako? Ja se računam na šipki. Računajte sve šipke, sve su šipke. I ovo sve su šipke. Koliko ima ukupno? Znači, šta se traži zapravo? Dobro, za Pitagoru da bi šta? Da bi našli, može da bi našli ovu dijagonalnu, tako? Ne, pazi, i ovo su šipke, isto. I ovo je šipka i ovo je šipka, sve su šipke ovo. Jeste. Ajmo Pitagoru, zna rekao šta po broju koji očekujemo. X na kvadrat jednako. Nije dijagonala pa je veća od 12, mora bude najveći broj. Da, jeste. Znači, 9 na kvadrat plus 12 na kvadrat. Ovo sve kvadrati treba znate na pamet. 81 plus 144. Ivo, može tablo opet sad da skiciram zbog njih. 20. X na kvadrat je 225. Treba da znamo na pamet da je onda ovo 15. Sad ću se na tablo. Znači, nađemo da je ovo 15 ovdje. I sad, kako ćemo da prebrojimo koliko ima šipki? Najgore je da uradite
da kažete dve ove pa puta 3. To je najčešća greška. Znači, najčešća greška bi bila da kažete da računate 1 pa množite sa 3. Zašto to ne radi? Zato što dela neko stranu. Jeste, bravo. Zato što se ovo ne sme se ponovi 2 puta, ovo i ovo. Znači, to je najčešća greška. Najčešća greška bi bila da kažete 2 puta 9 plus 2 puta 12 plus 2 puta 15, pa saberem i pomnožim sa 3. To ne radi. Kako ćemo da izračunamo? Koliko imam devetki, na primjer? Koliko imam devetki? 4. Znači 4 devetki. 1, 2, 3, 4. Znači 4 puta 9. Koliko imam 12? 6. 1, 2, 3. Znači 6 puta 12. I koliko imam 15-tica? Jesu diagonalno isto tako. 1, 2, 3, 4, 5, 6 plus 6 puta 15. I ovo je sad ok. Znači greška bi bila, ovo bi bila potencijalna greška. I onda 36 plus 72 plus 90. Sad saberemo ova 2, 108 plus 90, jednako 198, čega? Decimetara. I koliko je to metara? Da to 19,8 ili 1,98. Što smo rekli, ako su linije, svaka sledeća veća ili manje jedno mesto pomerano. Novu, levo ili desno. Šta bi izgledali? 19,8, ok. Znači, kod dužina, metar je prva sledeća veća, znači to je samo jedno mesto levo, znači 19,8 metara. Da je bila površina, išli bi 2 mesta. Znači, pretpostavljam da ovde u odgovorima ima, u decimetrima ima. Pazi kako je glupo. Koliko je metara, da li su u decimetrima odgovor? U metrima je bilo 19,8. Pretpostavljam da kad bi neko sabrao i ovde šifti ovde, koje ne treba 2 puta, znači ovo je ovde. Da bi dodali 2 puta 9, 18, znači 198 i 18, kada bi dodali 8 i 8, 16, 216, da je to upravo ponuđeno ovde, evo ga, to je za neko ko bi radio ovaj postupak da množi puta 3. Ili da ponovi dve šifte, razumete? Znači, nije slučajno baš, znači najčešća greška je bilo ovo. Znači, samo Pitagora ako znate, kvadrate morate znate na pamet i samo pazite da ne ponavljate ove ovde. Znači, takvi znati su česti, na primjer ovako samo nešto isto često, u osnovnom nivou. Kaže, izračunaj obim ove figure, na primjer. I sad davam ovo je 3, ovo je 4, nađi ovde. I vi kažete iz Pitagore da je ovo ovde 5, ovo je na primjer bio kvadrat, 4, 4, 4, koliko je obim? Znači, mislim na ovu figuru ovde. Znači, ovo se ne računa u. Znači, služi samo da nađemo peticu. Da razumete? To je 4 zato. Dobro. Još smo na srednjem nivou. Pretpostavljeni srednji. Znači, Lenka sve tačno sad bilo radila ovo da sad. Znači, Kaća, Mihajlo, Dušan, imate doći sad da nacrtaju figuru koja ima par dve ose simetrije. Ovo sad obrada podataka ili merenje obrada podataka. Znači, koja od ovih figura ima dve ose simetrije? Razumite što znači ose simetrije? Da. Znači, recimo, ajde ovako, kvadrat, koliko ima ose simetrije? To ćemo raditi na obradi podataka. Znači, ovo nismo radili, ali radili ste ga u 6. razredu. Mihajlo, 4 možda? Nema 4, vidite. On ima dve, znači da podeliš nekom osom, kad preklopiš da se poklopi. Znači, ima ovu osu simetrije, ima ovu osu simetrije, ok. A kvadrat ima 6, kvadrat ima 4, znači kvadrat ima ovu, a njega mogu da podelim po dijagonali, tako isto će se poklopiti. I ovu. Ovo kad podelim po dijagonali neće se poklopiti. Znači, koliko ovo je ovdje ima osu simetrije? Jer ima bar dve. Kako bi mogli da povučemo pravu? Koliko ima? Da, ima 4 u suštini. Ima ovu, tako svaki put se poklopaju. Ali kako je ovo ima osu simetrije? Da, tako. Znači, imao bi ovu i imao bi ovu, tako poklopili se. Ovo je ovde. Dobro. I sad kaže, jedno, da. Ovo je, pa da, jedno imamo, samo ovako. Što je bilo pitanje? Ko je netočno radio, da, Dušan. Ali ok, stigno da je Dušan. Znači, možete intuitivno, ne trže prikaže postupak. Ali bi bilo dobro da znate što znači osa simetrije. Jel svima jasno kod prvog veronika da ovo nije osa simetrije, ovo? Što se Tijana rekla. Jasno kad se preklopi preko kvadrata, gde ode ovo? Ovo dođe ovde, razumete, ovako će da izaći. Ovako nekako će da bude. Ovo će da bude ovde. Znači, ova tačka ne poklopa samo tako s ovom tačkom, nego ta tačka dođe ovde. Ok, nema potrebe da... Dobro. Super, nešto zato bi bio nađe površinu ovoga. To može bude za domaći poći sledeći put. Znači, kako biste našli površinu ovoga? Da li ko ima ideju, ajde?
Samo da izgubim vreme. Jedan ovaj deo Znači, je... pričam površinu ovog ovde šrafirao bi recimo ovu detaljinu. Da, pa jedan ovaj deo je četvrtina površine kruga. Ova. Dobro. Ivo, može tamo da probamo samo onako kao digresiju totalnu. To može da, ovo i mogu bude pitanje napredno zadatno, recimo za neku računarsku, za IT, za napredni na testu, ali da bi neko znao možda da proba. Znači, ovo će početi samo kao pomoć. To je sad bilo nekako ovako. U suštini ima dve, kao za dva kruga površine. Može to na dosta načina. Znači, postoji se pitanje da ćemo, recimo, dajemo da je ovo 1 cm ovdje ili 2 svejedno. Kako biste našli površinu uopšte ove detaljne zato? Znači, ovo što je Ivana rekla, uočavate da je ovo kružni isečak od 90 stepeni. Ovo. Da ova linija, u stvari da je to ovaj krug, ceo samo, kako da kažem ovako, da je ovo 90 stepeni, ovaj ovdje isečak. To je ovo. Znači, ajde ga pojednostavimo. Da uradimo samo njega. Dosta je teže, uopšte nije lako. Znači, kako biste našli, na ovo se svodi. Kako bismo ovo našli? Znači, ovo položimo za 4. Znači, da je 1. Kako bismo našli ovo? Znači, pređeš na ovo, onda iz ovoga. Da još pojednostavimo, jer bi se znali ovo da uradimo. Da, četvrtina kruga, bravo. A onda kako ću ovo? Površina kruga. Znači, ovo je četvrtina kruga, a ovo je površina, pa samo ovo. Je kvadrat minus ovo, tako, površina četvrtina kruga. To sam dobio ovo. Kad pomnožim to sa 2, na primjer, dobijem ovo 2. I kad oduzmem ceo kvadrat minus 2 ta, dobit ću 1 i puta 4. Na primjer, tu radilo bi se dugo, nećemo. To bi bilo teže zadatak. Ko hoće da ga uradi, recimo, da kod kuće ne bi bilo loše, a hoće da prije nego da zna. Ako hoćeš računarsku ili ti, bilo bi dobro da znaš ovo. Znači, da nađeš površinu, znači sve diga na jednu, pa onda ga položi na kraju puta 4. A da nema šta se stoji ispod na 2 kruga? Kako? A što je malo pretijena, ne? Da ovo, kako misliš da se spoji? Pa, jel bi... Kaži, može. Pa, ovo i ovo kao jedan krug i onda ispadne da se ovo ostalo se nema drugi krug. Da se sabere, to sve u drugi krug. Samo da razmišljamo. Ajde da ne izgubimo vreme, nećemo ga postaviti, važi? Znači da ga uradim, u suštini, ako je rešenje tačno je, ima više načina. Samo da razmislim. Da je ovo sve jedan krug, dobro, da ovo prebatiš ovamo. Ali onda bi ti se postavilo pitanje, u stvari se postavlja pitanje, da ovo nađeš, koliko je onda ovo unutra, tako? Ali ovo ti je jedan krug, što kažeš ti, tako? To je sad isto to. Znači, svodi se, znači, to bi bilo onda rešenje p kvadrata minus p kruga. Jesi to rekla? P kvadrata, to je rešenje, ok? Dakle, to je rekla, p kvadrata minus p kruga. Ovo je sve krug, mislim jedan krug. Znači, oduzmemo ovaj krug, dobit ćemo to je isto. Ovo je rešenje. Jesi to mislimo? P kvadrata minus p kruga, jel? Na kraju. Mislila sam na ovo vreme. Pa da, to je isto. Rekla si da je ovo sve krug minus kvadrat. Možemo da uradimo nezavisno, nema da se. Dobro. Dobro. Ovdje ćemo da uradimo na tabli, ovdje je Lenka pogrešila. To je posljednji zadatak srednjeg nivoa, jer je žurila, verovatno. Znači, imamo jabuke. Klasa 2, klasa 1 i ekstra klasa. Znači, klasa 2 je ako je manje od 0,15, klasa 1 je između 0,15 i 0,2, ekstra klasa koja je jabuka najteža, preko 0,2. I sad i prikazane su 3 jabuke. 150 grama, 105 grama, 115 grama. I sad trebalo samo da se popuni tabela. Jabuka A, kojoj klasi pripada? Jabuka B, jabuka C. I ona je sad to pretpostavila da mora da budu sve 3 jabuke iz 3 klasa. Da postane tu pogrešilo. Kako biste popunili? Ovo je razmisliti. Da popunimo zajedno. Znači, da, bilo bi pametno pretvorimo sve ili u grame ili sve u kilograme. Šta je lakše vama u grame, jel? Dajmo sve u grame. Znači,
Koliko je klasa 2 onda? Koliko je to grama? Ovo gore, čitam ovu tabelu. Koliko je 0,15 kg? 150. 150 grama. Prepisujemo dati zadatak sa gramima. Klasa 1 je 150. između 150, ovdje manje jednako, a manje od 200. Znači bitno je paziti na znak manje jednako. 200 grama i ekstra klasa, kako da nazovemo, je preko 200 grama. Tako? I sad je zadatak mnogo lakše. Već je jednako. I sad, da, bravo. I sad prva jabuka je 150 grama. Znači gde ona pripada? U klasu 1 ili klasu 2? Klasu 2. Zbog čega? Zbog čega kad je jednako ovdje? U klasu 1, ok. Znači ovdje pripada. Znači jabuka 1, jabuka A. Jabuka A će zbog ovog znaka jednako. Znači, zbog ovog znaka jednako pripada ovdje. Gde pripada jabuka B? Ona je 105 grama. Gde pripada jabuka B? U drugu klasu. Ivo, daj molim opet tamo. Ona pripada u drugoj klasi, tako? Jabuka B. Zato što ona je 105 grama. Jabuka A beše bila 150, sad se ne sjećam, jeste se zapamtili šta je jabuka C? 105, 115, 150. Gde pripada 115 grama? Gde će pripasti? Isto u klasu 2, tako, znači jabuka C je 115 grama i ona isto pripada tu. I onda, znači, ništa nema u ekstra klasi. Razumete, ona je pretpostavila, mislim da ona sve izmešala, da nijedan nije povodila tačno, ali pretpostavila su 3 jabuke u 3 klase, što nije pisalo da mora. Ajde, daćemo na tekst. Vuče, Andrija, Jano, ste prošli stigli da pogledate zadatak? Da. Znači, pretvorimo sve u grame i onda čitamo ponovo zadatak i ne pretpostavljamo da su sve 3 klase, sve 3 jabuke 3 klase, nego prosto gledamo jedno po jedno. Evo sad ćemo se vratimo na tekst. Mislim da je ona sve izmešala. Pa šteta je. To je bio probni primjer. Ne, to je bio pravi primjer. Radili smo probni, se bila na času se radili probni. Da. Probni smo radili. Ovo je pravi primjer, ovo je bio poslednji u Jonu. Znači, ona je napisala da je jabuka A, na primjer, ekstra klasa. Znači, da je jabuka A, ne znam zašto je to napisala. A jabuka B, što smo rekli, jabuka B je pogodila, da. Možda je pogodila prvo, a onda je jabuku C promašila slučajno, zbog čega sam ovdje 115. Mislim da samo nije radila grame u kilograme, ništa drugo, kilograme u grame. I pretpostavila je da mora da budu sve raspoređene, što nigde ne piše da mora. One se razstavljaju u 3 kategorije, ali ne kaže da svaka od njih pripada svakoj kategoriji. Aha, tu misliš, bravo. Ček da vidim. A joj je bila najveća, da. C joj je bila druga, da, upravo si, da, ona je gledala po veličini, da. Gledala je samo po veličini, nije bilo to kao lak zadatak, kao, pa ovo je ekstra klasa, ovo je, da, bez veze. Da, moguće da je tako, da, baš sam se pitao što je toliko promašilo kad je lak zadatak. Ja mislim da je barem jedna osoba promašila za klasu 1 i klasu 2, pa stava najmanja klasa 2 i ona prava. Da, možda i to može da, ili zbog znaka manje jednako, može i to da bude, znaš. Ovo je baš 150. Znači, neko će stavi ovde, neko ovde. Da, neko će po veličini. Znači, treba samo čitati, znači, pređemo u grame, pazimo na znak manje jednako i ne očekujemo da će da budu u sva 3. Mogu da budu sve 3 ovde, kako ima veze. Znači, decimalni brojevi, nešto drugo. Dobro. I idemo na 4 napredne zadatka. I vidjet ćete gde je pogrešilo, ovde je pogrešilo na ovom zadatku. Ajde, uradite sami. Napisat ću ga većim slovima i da nađemo posle gde ona pogrešila. To je interesantno. Da pogrešila na najlakše mesto u teži deo uradila. Če to neko ne vidi, da vidiš Filipe ti odakle 2,4. Online, probajte da uradite sami na papiru, ako možete, nije, dosta je, zadatak je napredan zbog ovog ovde korena, 1 plus 16/9, samo zbog toga napredan, sve ostalo je množenje, sabiranje, deljenje, oduzimanje, decimalni razlog, ništa drugo. On je napredan, ne, nije pod korenom, znači on je napredan samo zbog ovog korena drugog, jedino korena, nije znači drugo. Znači, ajde, da napišemo. Jano, može
Ivo, može tablo, ne? Znači ćemo poslije njenu grešku. Ajde, uredite vi, pa ćemo... Ivo? Može? Jel birate razlomak ili decimalni? Razlomak, zato što decimalni ima periodu, ne može, znači mora razlomak da se radi. Znači, zadatak je napredan samo zbog ovoga, ona je taj deo prošla, ovaj deo je napredan. Sve ostalo je, samo je dugačak zadatak, zato je, znači napredan zato što je dugačak i što ima ovaj koren. Inače ne bi bio bi srednji deo. Koreći ćemo na tabli zajedno, samo biti mi da vidim da li bi neke zapre ili ne. Ovo ima prednost zbog korijena ili... Ne, zbog korena, da. Inače koren iz tebi imaju prednost, da sam može znači. Može saberiš ovo? Da, i treba. Treba se saberiš, da, znači. Ovdje je bitno samo da neko ne napiše, šta je najveća greška ovdje? Najveća greška bi bilo da napišete da je ovo ovdje jednako 1 plus 4 trećine. Znači, ovo je najčešća greška i najveća. Znači, ovo nije jednako koren iz 1 plus koren iz 16,9. Znači, ovo bi bila greška. Ona je to uradila kako treba, ona je pogrešila bez veze, potpuno na... I ovo je može bude zbunjujući možda, to je prošla dobro. Kako ste napisali drugi red, ajde probamo zajedno? Šta ste napisali umesto 2,4? 24. Jeste ga shvatili, možda bilo bi lepo? Bravo, 12/5. Znači, može, ok da sam ste ovako dobro. Jeste znali ovdje, ovo potencijalno može bude problem. Kako ste ovo prešli ovdje u razlogu? 2,03. Bravo, da, plus 20 trećina. Bravo, ok ste imao ovo? 20 trećina. Minus 0,6 i sad idemo na ovaj najteži deo. Kako ovo radimo, ovaj koren? 1,16, odnosno 25 devetina. Bravo, znači to radimo tako, što ću da napišem ovo kao 9 devetina, plus 16, aha. Rešenje 15. Sad ćemo pogledati, ne znam napraviti, da. Ali super ako si brzo ideš ovo, 25 devetina i onda ovo jednako ovdje 4 trećine. Bože, 5 trećine. Bravo, tako, kroz jedan, bravo, može tako, može sigurno. Sad okrenimo sledećem koraku, puta 10/3, dobro je. Znači ti si išao samo malo duže, znači ti si, bravo, može tako. Znači ti si išao ovdje malo dužim putem, ovo što je Gina rekla, pogledaj, ona je sve proširila, 20 sa 3, može. Ti si radila 2 podeljeno sa 3 desetine, onda 2 puta 10/3. I to je isto 20/3, to je to isto, ali ne bi pogrešila, to je dobro. Znači idemo ovdje s puta 5 trećina i ovdje minus 4 petine. Ajde saberemo ovo ovdje, koliko je ovo? Da, znači 12/5 puta 21/3, opet ićemo skraćemo. Kako ćete da pređemo ovdje razlomak, kako idemo sve na razlomak? 6 desetina. Skratimo kako možemo, bilo još bolje. Znači 3 petine, ok. 3 petine puta 5 trećina minus 4 petine. Skraćujem. Znači 12 i 3, 1 ovdje 4, 5, 5, 3, 3, ovdje ostaje 1. Znači nije 0, samo da neko napiše 0. Znači šta imam? Imam 4 puta 21, 84/5, minus 1 i minus 4/5. Koliko je 84/5? Minus 1 cent. Minus 5 petina. Minus 5 petina. Znači 84 petine minus 5 petina. Idemo s levo desno da ne površimo. To je znači koliko? 79/5 minus 4 petine. 75/5. Može se skratiti da se podeli iste. Jednako, bravo, tina. 15. Ok. Jel bi negde pogrešili? U suštini, ovo je najteži deo. Neko pogreši i ovde, ali možete se snažiti ili ovako, ili postepeno ili direktno. I sad ćemo vidjeti da je Alenka pogrešila. Eto, tačno da kraju. Sve ok, zašto si radio duže? Sve je. A ti si ovdje, dobro, baš skraćivalo, nisi skraćivalo. Predložili su da se ne pogreši na jednom množenju
Ali bitno da si ovo uradio, to je najvažnije. Dobro, dobro, sve okej, ali evo. Onda može pod jedan koren. Znači onda može. Znači, ako na primjer imaš koren iz 9 puta koren iz 25, to možeš da ga upišeš, a može i da računaš ako možeš da se računaš. Ali mogu da izgledam 3 puta 5. Može i tako, ali šta je problem? Problem ti kad imaš na primjer koren iz, šta vole da daju? Čekaj se sad da ti pokažem to, to je isto bio nekom napravljeno za razliku. Na primjer, samo da ga smislim sad, samo smislim kako imamo dođem tog broja. Na primjer, 1,44, znači koren iz 0,72 puta koren iz, ovdje imam korenove, puta koren iz 2, razumiješ? Jer ti sad ovdje nemaš koren i ovdje nemaš koren. A kad položiš, puta, bit će 1,4, bit će kad položiš, imaš 1,44 i onda znaš koji je koren iz ovoga? 1,2, razumijete? Znači, ova dva nemaju koren i nema smisla da je. Znači, grupiše ti što možete onda imati koren. Znači će tako zato da ima ga u zbirci. Znači, onda on mora, ovo i treba da se grupiše, znači može ovako. Znači, isto ne može, on može pojedinačno, ako može, ako ne može grupiše. A ovo ne može pojedinačno, ovo mora ovako. Zato smo da vidite gdje je Lenka pogrešila, mislim, stvarno je šteta. Znači, ona je ovo prešla dobro, 12 petina, nije nigde napisala. Da, ovdje je pogrešila. Umjesto 21 trećina iz nekog razloga napisala minus 19 trećina, znači ova dva je oduzela. I napisala minus, sve ostalo je dobro. A zašto je to uradila, ne znam, evo, znači ovo je pogrešila, 1 trećina plus 20 trećina. Napisala minus 19. Ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je dobro. Dobro je sabirala, posle sve, samo je ovdje pogrešila u drugu koreku. Znači šta je savjet tu? Znači prvo malo je čudan broj, ali tako? Savjet je proverite još jedan, mislim, prosto, ali nemojte proveravate možda ovako prsto, nego sve iz početka govorite koji se dane. Znači, po meni je lak zadatak bio za napredni nivo. Znači, jeste dugačka kao kovasica da se radi, ima decimal, ima razlomak, ima plus, ima minus, ima puta bolje dugačak, ali u suštini... Šta se reče? A da je odgovor 85 minus 75 tina? Trebalo bi da shvati sa 5 i to. Priznali bi jedno i drugo, ali bilo dobro da napisala ovde šta mu dođe onda ovde. 17, minus 17. Znači, ne to što nije podelilo na kraju. Znači, mogla da napišem minus 17, ali ne tačno je svako. Možda i čak ne bi ni priznali, da. To je sad dobro pitanje, da. Znači, da je neko ostaje ovde 75 kroz 5, da bi mu priznali odgovor. Možda ne bi. A ovo što je žuradala, to nije... Nema veze, ne, to nije, ne zamereno je samo što je greška ovde, što nije minus 17, nego je 15. Jer sad da je ostavila 75 kroz 5 i da nije podelila, nemam tu rešenje, mislim da je ne bi ni to priznali čak, da što je deljivo. A možda bi priznali kad bi se žalili. Kad bi se žalili, kaži. Ja sam na drugi način. Znači, došlo do 15 na kraju. Dobro, nema veze. Ali bilo bi dobro da radimo najjednostavnije da se manje greši. Ovo je uradila tačno, zato vi ste napredni, ajde probamo. Znači, ovako, kako biste radili? Mašina štampa za 1 sat. Ovo može biti dosta komplikovano, zato da su minuti, ali nema veze. Za 1 sat 300 testova iz matematike. Svaki test ima 3 liste. Čekaj da sedemo prvo na srpski pojednostavljen, pa ćemo posle na matematiku. Znači, imamo matematiku, kaže za 1 sat 300 testova, a svaki test ima 3 liste. Znači, ovo su testovi, svaki test ima 3 liste. Koliko treba vremena, znači koliko minuta, sati, svejedno, ajde kažemo x sati, da se odštampa 63.000 testova, 63.000 testova. Testova iz srpskog. Iz srpskog, ako, šta kaže, ako test iz srpskog sadrži 4 lista, a test iz srpskog ima 4 lista, jedan test. Kako biste to radili? Sat je 60 minuta. Podeljeno na 300 puta 3, pa što svaki test ima 3 lista. Znači, ima 300 testova, svaki ima 3 lista, to koliko je to listova? 900. I 900 listova. Znači, mašina može 900 listova za sat, je li okej? I sad kako ćemo sad? Ako srpski ima, kaže, 63.000 testova, a svaki test ima 4 liste. Kako ćemo da dođemo do broja? Znači,
Još ne samo pitanje, koliko treba sati da se oštampa 63.000 testova iz srpskog, svaki ima 4 liste. Znači, matematiku, rekli smo, da pojednostavimo. Za jedan sat oštampam 900 listova, sve god, tako, 900 listova za sat. A srpski ima 63.000 testova, svaki test ima 4 lista, što ćemo da uradimo prvo? Možemo proporcije da... Možemo i proporcija, kako, ajde, možemo proporcija. Pa 60 minuta i za 900 listova, x minuta, to je 63.000 puta 4. Pa to, znači položimo, imamo 63.000 testova, svaki ima 4 liste, znači položimo prvo ova dva. 63.000 puta 4. Dobijemo 4 puta 3, 12, 4, 6, 252.000, tako. 250.000 listova treba štampa. Znači sad čitam zato tako ovako. Mašina štampa 900 listova za sat vremena. Koliko treba sati da oštampa 252.000 listova? Hoćemo logički ili proporciju? Proporcija, ajde proporcija. Mogu da podelimo 900 sa 4? Ne bi. Zašto da delimo sa 4? Znači, možemo sad vidjeti. Gledaš listove ili list, možeš gledaš isto. Znači, ovako kažeš, matematika 1 sat 300 testova, svaki test 3 lista, znači 900 listova. Zato što ne bude literalno, listova. A srpski ima 6.000 testova iz srpskog, a svaki test je 4 lista. Znači, pređeš opet na listove. Znači, 250, pitanje, pojednostaviš zadatak. Ako za 1 sat treba 900 listova, koliko sati treba za 252.000 listova? To je u stvari pitanje. Samo je zakomplikovano. Da biste se znašli? I šta treba da radimo? Ali pošto je 1 sat, dosta je lako. Ne mora proporcija, može proporcija. Znači, ajmo ovako. Znači, ovako napišete. 1 sat 900 listova, a x sati 252.000 listova. Kakva je proporcija? Direktna ili obrnuta? Što više sati, više listova, napišemo ajde 1 kroz x, je 900 kroz 252.000. Ili obrnuto, x je jednako kontra, okrenemo od 2. Znači 252, 0,9, tako će da bude. I podelim 25 sa 9 ide 2, dakle ide 18, 72 sa 9 ide 8, 280. Ili ne morate proporciju, prosto samo podelite ovo dobro je pošto je 1 sat u pitanju. Znači za sat treba ovoliko, koliko treba sati za ovoliko. Samo podelimo ovo svojim, znači ne mora proporcija. Bilo bi komplikovanije da su bili minuti, ili 50 minuta i tako, ili da ne dobijete ceo broj. Dakle, ono što smo pričali, da dobijete recimo ovde 280 sati, na primjer, i stavite zarez 4. I sad pretvori koliko je sad ovo zarez 4, koliko je to minuta ili tako nešto bilo komplikovano. Znači, može proporcija, može logički, a nema potrebe da deliš 900 sa 4, znači, nego samo gledaš da uporediš isto. Znači, matematika 1 sat 300 testova, svaki test 3 lista, znači 900 listova. Čitaš iz početka. Matematika 1 sat 900 listova. Srpski, koliko sati za 60.000 testova, a svaki test je 4 lista. Da bi upoređivali isto. Znači, pomožimo 252.000 listova. I kažeš, 1 sat ovoliko, x sati ovoliko. Je li okej? Ona je radila neku logiku. 1 čas, samo ne, 1 čas 300 testova. Aha. 900 ćemo vidjeti. Zašto 904? 1 čas 225, aha, da dobiješ koliko testova. Ti si htjela preko testova da radiš. Mogla je, da. Da, ona je radila viš kao ti. Ona je podelila 900 sa 4, ali onda nije ni morala, da morala je, da se vratila na testove. Ti si se onda vratila na 300, a ovdje bi se vratila 904 na 225 testova. Ti bi upoređivala zapravo 300 testova i 252 testova. Da, okej, mogla je, da. Što bi je čudan način, ali mogla je. Da li treba da pišemo na testu kao rečima odgovor? Prikaži postupak, mora da se zaokruži da bude potpuno jasno šta je odgovor. Bilo bi pametno, što mi šta je pitanje bilo? Test, koliko je potrebno sati, ja bih napisao da je potrebno da napišeš, znači potrebno je 280 sati da se oštampa toliko, bilo bi dobro. Samo potrebno 280 sati, odgovor na pitanje. Znači, pitanje su ovo sat. Znači, bilo bi mnogo komplikovanije da su bili, recimo, da nije ovde 1 sat, onda učite ovde 50 minuta, mnogo bi se zakomplikovao zadatak. Ali uradila je tačno, na kraju postupak prikaže, priznali su je postupak. Vidjet ćemo posle onim poenima. Ovde je pogrešila, a sve je tačno, samo greška, na kraju niste učili piramidu, ću vam pokažem samo što je bitno za piramidu, ovako. Imam kocku, 4 cm. Na nju je postavljena piramida.
Kaže, tako da su temena središta kocke. Razumete kako stoji? Kaže, kolika je visina ovog tela? Ukupna visina dobijenog tela je 10 cm. I to je sve lepo shvatila. Da je ovo 10 cm. Izračunaj zapreminu tog tela. Ona je našla zapreminu piramide i napisala da je to krajnji odgovor. A šta je trebalo da uradi? Znači, ona je tačno našla, samo ne trebalo sabere kocku. Znači, ajde, radit ćemo ga sad zajedno. Znači, ona je pogrešila, znači, shvatila je da je visina 10 celog, shvatila je da je visina piramide 6, to je bio najteži možda deo, našla je zapreminu kocke, našla je zapreminu piramide i samo ih nije sabrala. Kolika je zapremina tog tela? Onda samo da pogledam. Zapremina tog piramide, sve što je pogrešila. Samo da imam što je pogrešila, samo sekund, možda je tačno, pogledaj posle u rešenjima. Izračunaj zapreminu tog tela, b puta h kroz 3, dobro je. Ona je napisala 16 cm kubnih umjesto 64. Aha, ona je, nema veze, ne, ali zapremina piramide ide dole b puta h. Aha, samo da imam b. Ajde da ga uradimo stvari, nije problem. Da je greška. Znači ovako, kocka je 4 cm, na njoj je postavljena pravilna piramida, znači da je osnovni kvadrat, znači to znači pravilno. 4 osnovne. Tako su temena ovde, našla je malo b, samo da imamo. Kako tražite malo b? Kako biste našli malo b malo lakše? Ona je radila b iz Pitagora, mada ovde nije napisala dobro četvorku. Ona je radila ovo 2 na kvadrat, a ovo je dijagonala kvadrata, tako, mogla odmah 2 korena izdati, to je tačno. Znači imam piramidu, ajde ovako nešto se nema veze, da je ovo 2 korena iz 2, i to je dobro. Ukupna visina tela je 10, ona je našla da je ovo ovde 6, to je isto dobro. Samo da pogledamo, kocka je na 3, to je dobro. Aha, u pravu si, da. Ona je sabrala 16, što je sabrala? Treba da dode 64, samo nije dodala. Da, u pravu si. Ne znam ko je rekao, da. Ona je našla piramidu, našla je kocku i kad je sabrala je, šta je sabrala na ovde? Sabrala je 8, da, ona je sabrala je zapreminu piramide i visinu i šta je u njoj 8? I bazu, ona je sabrala bazu samo, da. A stavila centimetri kubne bazice, znači samo je promašila ovo, treba napiše 64, to je to. Jeste razumeli? Znači da ga ne radimo, znači ona je lepo uradila, ovo je mogla brže da uradi, znači malo b. Ona je radila to preko Pitagore, znači pričamo da je promašila broj, ovo je četvorka isto dvojka je ovde. Znači ovo je 2, ovo je 2. Ona je napisala, ali da je ovde posle lepo napisala. Napisala to 4 plus 4, to je 8, mogla je samo kaže to dijagonala kvadrata, to je 2 korena iz 2. Znači mogla je brže ovo, mogla je da nađe ovo. Onda je zna, niste radili piramidu, formula za zapreminu je ovo, b puta h kroz 3. Znači tačno, znači isto kao prizma samo kroz 3. Baza je isto, znači baza je samo kvadrat. Znači digla je 2 na kvadrat, to je okej ovo. 2 korena iz 2 puta 2 korena iz 2, 4 puta 2, 8, to je sve bilo tačno. I tačna je zapremina kocke, i tačna je zapremina piramide, i samo ih nije sabrala. I lepo je napisala kocka plus piramida, i prepisala je kocku, samo da imam, prvo je pisala piramida, malo promenjala, da nema veze, 16 plus 8, umjesto 16 plus 64, i izgubila bod. Napredni zadatak, samo šteta. Opet pitanje ono moje, znači kako da računamo zapreminu tog tela? Sabiram da je zapremina, ok. Kako biste računali površinu? To je bilo još naprednije pitanje. Kako je našli površinu ovog tela? Šta biste radili? Zašto je računala bazu? Zato što je treba za zapreminu. Za bazu kocke. Ne treba je baza kocke, nego je treba baza piramide. Ovo je računala. Baza piramide, to je ovo dole. To je treba za zapreminu. Razumiješ? Niste radili piramidu zbog toga, ali zapremina piramide b puta h kroz 3. A njena baza je ovaj mali kvadrat ovde dole. Zato je računala. Znači, kako biste našli površinu ovog tela? Šta biste radili? Da je to trebalo? Šta biste sabrali? Stranca piramidu. Šta bi sabrali? Sabrali bi površinu omotača piramide, ok? Bazu ne bi računali piramide, tako? Čak bi u stvari sabrali ovih 6 kvadrata kocke i oduzeli bi zapravo, razumete, bazu piramide. To se ne formalo, razumete? Kako bi radili? Znači, površina bi bila omotač piramide plus 5 kvadrata minus baza piramide. Evo, svima jasno to? To bi bilo recimo super napredno baš. Znači, površina ono što farbamo, zapravo ono što sipamo u vodu, znači ovde se samo sabira, ona je samo, znači bukvalno je tu promašila.
Znači ovde 64 treba da bude. I poslednji zadatak, to je ono što sam pomenuo prošli put i radit ćemo to više puta na merenjima, procenti. Pri čemu ovi procenti su bili lakši procenti, mislim, pošto nisu bili oni procenti koji su najteži. Kaže ovako, knjižara knjigoljupci daje popust 15%. Maja je ovoj knjižari naručila knjigu koja je platila sa poštarinom od 350 dinara, platila je 1115. Ona je lepo napisala. Znači 1115 minus 350, knjigu je platila 765, tako? To je dobro izračunalo. I sad kaže, kolika je bila knjiga cena bez popusta? Ajde ga postaviti, znači samo ga nije postavilo dobro. Kako ćemo da ga postavimo? Znači, ajde pojednostavimo. Platila je knjigu 765 sa popustom, imala je popust 15%. Ovo je cena sa popustom. Kolika je cena bez popusta? Znači, samo nije znala da ga postavi, sve ostalo okej. Kako ćemo da ga postavimo? Ona je nešto tu pokušala da nađe 15% od ove cene, pa da doda 15% misleći da je isto kad skineš i kad dodaš. To nije isto. Znači njena greška je bila ono što smo pominjali, kad nešto skinemo 10%, razumete? I dobijemo iz cenu. Kad ga vratim 10%, neće dobiti ovo. To je najvažnije da razumete. Znači ona je upravo to, mada smo radili to 100 puta, ali nema veze. Ajde da ga postavite sam, kako biste ga postavili? Znači nešto košta x-u, tako ja ne znam koliko košta. I skinem 15%. Samo ovo napišete svaki put polako. Koliki je ovo, koliko je sad nova cena? Ivo, daj mi tablo, molim te, sad ovo je važno. 765. Da, nego x, zanima je, jeste 765, nego, sad čekamo tablo. Ivo, može tablo, molim te. 85%. Bravo. Znači, napišete 100% mi je bilo na početku, minus 15% je 85%. Koliko je to u decimalnom? Ovo. Bravo, to je to. Ovo, ali ponovit ću zbog online. Znači, nešto je koštalo x, pa je skinuta cena 15%. Znači, bila je 100, skinuta je 15, sad je 85%. Ovo su neki prelazak iz procenta u decimalne. Ovo je klikno bilo. I to je jednako 765, to je kraj zadatka. Koliko je samo x? 765 podelimo sa 0,5. Sad ima neko digitron, pretpostavljamo neki okruglo broj. Možemo da ga podelimo, ako ima neko na telefonu. Sa Bože, sa 0,85, izvinjam se. Ja sam pogrešio 0,85. Sa 0,85, ali ga, tako? Probaj sa 0,85. Tako? 0,85 x je ovo. 900. Jel biste dali da pređete samo iz teksta u matematiku? Znači, da napišete ovo. Bilo je 100, skinuto je 15, sad je 85. I ovih veziratka, to je to. Znači, čak nema ni procent na procent. Znači, radi se procent. Da analiziramo samo njenu grešku. Da. Znači, sad kažeš ovako. 85% od početne cene je 765. Koliko je početna cena? Znači, to smo dobili. Znači, bila je 900. I proveriš. To je suština, proveriš. Sad skineš 15%, znaš koliko je oduzmeš i vidiš da je dobar zadatak. Znači, to je savjet. Znači, ona je ovde, evo pogledaj šta je ona radila. Ona je lepo, ovo je sad malo su zakomplikovali kao da ne bude baš toliko prosto, jer procent bi bio teži. Lepo izračunala 1115 minus ovaj poštarina, dobila lepo cenu i našla je 15% od toga, pa je to dodala na ovo, misleći da je ovo, kada od ovoga uzmem 15% će se vratiti na ovo. To nije tačno, prosto, to nije tačno. I to je pogrešeno. Znači, najteži zadaci su iz ovog tipa su ono što smo spominjali. Nešto se skine 10%, to je znači 0,9x, pa se onda vrati 10%, i sad to je ovo važno, to je 1,1 puta 0,9x. Ovo ćemo da ponavljamo više puta. To je 0,99x. Znači, nije ista cena je za 1% manja. Zato što ide 10% na drugačiju cenu. I ajmo samo analizu da pogledate još jedan put njeno rešenje. Znači, evo ovako. Znači, do 15. sve dobro, 16. je onaj osnovni nivo, srednji nivo pogrešila, pa ovaj uradila jedan napred i dva promašila. Ukupno 16 bodova. Znači, evo su greške njene, još jedan put. Znači, samo nije čitala ovde 0,15 nije pretvorila u gram. Znači, moj predlog ili sve u kilogram ili sve u gram. I neće biti greška i pretpostavila da su 3 klase. U drugom nije ovde
nije izračunala prost deo. Znači, mogla je i ovaj i onaj da uradi po meni. Ovde zapreminu tog tela zapravo nije sabrala dve zapremine, nego je sabrala zapreminu plus, ne znam šta, bazu kocke. Ona je sabrala u stvari samo bazu kocke, ali mada je lepo napisala zapremina kocke, ne što je stabilila bazu. Pretpostavljam da je brzina samo, šteta. I ovde nije znala da pređe iz teksta u matematiku. Znači, prosto nije znala da postavi ovih 15% da se seti da je to u stvari 85%. I to je zapravo pogrešilo.